Znam da nismo uopšte tražili 101 milion. Neki činovnik iz Ministarstva financija, koji je vratno iz stranke, lepo, onoliko koliko smo mi tražili, nije dao da ono više. Dao nam više na kabinetu potpredsednika, kad ispade da ja najviše tražim. Pa sam iznad Đelića, iznad ovoga. Mislim, katastrofa. I to su spletke. Znači, ali kad bi ja poverovao da iza toga svega stoji, ne znam, Boris Tadić ili... Pa ja bih poludeo. Znači, takvih spletki, ovo je sitna spletka, ima mali milion. Ovde je samo pitanje komunikacije, koordinacije živaca, ali i uređenja ipak prostora gde svako treba da snosi odgovornost za svoje ponašanje, svako treba da bude nagrađen u skladu sa svojom odgovornosti, a oni koji muljaju i koji njih prosto moramo polako da se otarasimo. Ajde da počnemo da im govorimo imena. To isto će pa, biti jedan dobar putnjepek. Da nešto kažem, da sam ministar policije i da znam te stvari, rekao bih imena. Ja se nikad nisam bavio tom oblašću. Ne bi volio da ste Dačići? Pa ne bih volio, jer ne uživam ja u tome. Ja nisam od onih koji, ne znam, voli oružje, čuda i tako da. Ne, ja sam potpuno drugi. Ja volim muziku, volim... I Dačić voli muziku, tu niste ga... Pa okej, ali... Hvala vam, pravimo pauzu.